Večita je dilema koji uzrast deteta u stvari najopasniji za infekcije, to jest kad je to najstrašnije kad su deca u pitanju. Kod kog uzrasta postoji mogućnost za komplikacije i naravno neke, ne daj Bože, posledice? Kako treba zaštititi dete kada nakon raspusta i dužeg odsustva iz kolektiva u isti mora da se vrati? I o svim ovim i nekim drugim temama i dilemama razgovaramo ovog jutra sa profesorom Dimitrijem Nikolićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Krenuli smo i prošle nedelje sa ovom temom, međutim nekako ovaj vetar je toliko dugo duvao da sad u stvari nemamo nikakvih problema, samo da vetar stane. Ali došlo je do nekih promjena. Kijavice su tu, jeste nam se raščistio vazduh, ali ima ove dece što ne vole da nose kape. I onda to sad sve neke druge uzročno-posledične situacije dovodimo. Slažem se. Pazite, s jedne strane, ovaj vetar je bio dobar. Dakle, jer naime malo prvo očistio okolinu, kao što možete da vidite, i aerozagađenje je manje, i nekako se provetravamo više i uopšte imamo u tom epidemiološkom smislu s jedne strane bolju situaciju. Međutim, sada naravno dolaze nam u ambulante deca koje imaju glavobolje, koje imaju užasne glavobolje, koje su praćene najrazličitijim manifestacijama. Su ova deca što idu u školu posle četvrtog razreda ili i ova mlađe? Pa uopšte, uopšte. I sad, naravno, ja moram da opet ih vratim uvek na ovo doba godine, gde još ipak i dalje postoji vrlo visoka oscilacija između najnižih jutarnjih temperatura i s jedne strane i s druge strane onih visokih dnevnih temperatura i opet niskih. E sad, naravno, tu je naša dobra beogradska košava uradila jedan veliki posao i u drugim gradovima, naravno, opet sad ovaj, da kažem, vetar koji je bio u pitanju i, dakle, ne samo ovog zagađenja, nego i epidemiologije različitih virusa, pre svega. Ali, s druge strane, donao nam je opet neke druge, da kažem, hronične ili akutizovao one hronične upale gornjih disanih puteva, upale sinusa, pre svega. A oni daju takvu kliničku sliku da, srećom, pedijatri to dosta dobro znaju da prepoznaju. Međutim, nekada oni zaista mogu biti pod kliničkom slikom najrazličitijih bolesti koje mogu dati kliničku sliku koja ima i neke druge ishode. Naravno, kod dece je uglavnom najčešći ovaj uzrok i... I škola, kontrolni pismeni. Dobro, naravno, to je standardna priča. Kako napravimo promenu između glavobolje koja je osnovana i glavobolje koja je, da kažemo, iscenirana? Pa znate šta, da kažem nešto. Meni je trebalo 25 godina da dođem do tog odgovora. Dobro. E sad, moram da vam kažem da, kao što ne možemo ni vi ni ja da predvidimo koje će brojevi biti na lotovu, tako ne možemo ni uvek biti ne možemo biti precizni u tome, ali možemo, dakle, koristeći neka pozitivna medicinska iskustva, uzimajući dobru anamnezu od roditelja uz detaljan fizikalni pregled pacijenta, i naravno obavezan pedijatri, ne samo neurološki pregled, nego i pedijatrijski pregled, gde možemo da vidimo da li to dete ima upaljeno grlo, uvešćene krajnike, da li hrče noću kad spava, da li diše na usta dominantno, ako se žali na bolove u glavi, uglavnom to je najčešće jedna polovina glave, uglavnom region čela, slepočnica, bol sa jedne strane oka, jedne polovine lica, zapušenost uva. Ne mora da budu svi oni zajedno simptomi, ali pojedinačni, jedan, drugi, treći, mogu dati vrlo kompleksnu kliničku sliku. S druge strane, veliki problem imamo, jer, znate, ako bi, i to je mnogo lakše ovim odraslim, adultnim lekarima, jer njima dođu pacijenti koji direktno kažu šta im je. Kada bi neko od nas otišao kod lekara, mi bi vrlo detaljno udavili doktora i rekli imamo to, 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 to i to. Dete vrlo često ne zna da objasni svoje simptome. Jednostavno, to je pogotovo malo dete koje je, da kažem, i u tom imunološkom smislu najnespremnije za ove izazove. Ono ne zna da objasni tačno šta je, kako ona ima neke neprijatne senzacije koje ne ume da objasni. I onda je to se uglavnom manifestuje kroz izmenjeno ponašanje. Kada jednostavno dete... Ne mora to da bude temperatura obično u početku, ali
izmenjeno ponašanje, neadekvatan san, budi se toko noći. Negde je to čvršći, negde je to nikakav san. Da, često se budi. Razdraženost, negde je to tišina. Razdražljivost, onda je to posle toga neraspoloženje zbog neispavanosti, disanje na ustah. Kada je te hrče noću, kada slabije počne, onda počne slabiji apetit, slabije uzimanje obroka. Ako se to još kombinuje sa recimo nekim crevnim infekcijama, onda je to pogotovo kod malog deteta koje ne može da nadoknadi tečnost, onda se vrlo često oni primaju u bolnicu radi intravenske rehidracije i vrlo brzo, pošto se oni, ajde da kažemo, napune tečnošću, onda dođe do značajnog poboljšanja opšteg stanja. Tako da, deca naravno mnogo lakše će da dehidriraju nego odrasli. Jer ako uzmemo da jedna prosječna osoba ima negde oko 70-80 kg, ako izgubi na primer, litar tečnosti, to je zanemarljiv procenat. Ali ukoliko dete koje ima 10-15 kg izgubi litar tečnosti, to je negde 10%. To je već ozbiljan problem. Ali su oni jednako lako i hidriraju ukoliko i dehidriraju ili je malo teže? To je naravno, to je opet mi postavljate teško pitanje. Sve zavisi naravno od osnovnog uzroka koji je doveo do toga i naravno tu moramo polako da radimo neke stvari. Jer, kako da vam kažem, ako uzmete jednu malu čašu i ako uzmete jednu veliku čašu, mala čaša se brzo napuni, ali se i brzo može prosuti. A veća čaša ima širi okvir i čak i ako se prelije, neće se oboliti. Dakle, šta hoću da kažem? Hemodinamski su nestabilniji mladi pacijenti, mlađi, znači naša deca, najmlađi, zato što veoma lak, mali gubitak tečnosti u apsolutnom iznosu za njih je veliki, kao što sam malo pre naveo u ovim procentima, znači 500 ml ili 1 litar, odnosno 1 kg, je praktično negde kod nekih koji imaju 10 kg, to je 10%, što je veliki gubitak. To je analogno tome kao kada bi recimo neko od nas izgubio 7 do 8 litara tečnosti unutar 24 sata. Neke žene bi bile zadovoljne. Što da, ali ne tako naglo, to bi moglo dovede pacijenta u ozbiljan elektrolitni disbalans. Ima nekih ljudi koji ne pitaju za cenu samo da se kilogram i telesna težina istopi, pa makar to bila i korisna voda iz tela. Ali pričamo o ovim periodima kada je jako jednostavno izgubiti tečnost na neadekvatan način koja se manifestuje, odnosno čiji se gubitak manifestuje bolovima, neprijatnostima, malaksavošću, vrtoglavicama i kod dece i kod odraslih. Pa onda preklade koje, kao što ste rekli, zahvataju gornji deo najčešće, gornji deo lica koji samim tim što spadaju u respiratorne delove onemogućavaju dobar dotok kiseonika. Onda dolazite u slične situacije i okolnosti gde vam je jednako loše i sve to zajedno u stvari koliko ne počnemo na brzinu da se bavimo time ili na vreme ne primetimo, već za 2 do 3 dana mogu da stvore neku drugačiju, težu kliničku sliku koja već sad uvodi u neko stanje bolovanja koje je neophodno da bi se sve to saniralo. Koliko mi u tim nekim prvim momentima možemo da preveniramo bolesti i da delujemo na začepljenje koje sad u tom momentu već možda lakše se leči? Postoje puno stvari koje možemo da uradimo. Pre svega, ja opet nekako uvek imam dilemu kada pričam o ovim stvarima i onda na kraju me uvek demantuje stvarnost. Nikada nije dovoljno pričati o ovakvim stvarima. Od onih opštih mera prevencije, znači podizanja higijenskih uslova, prilikom od onog čikajovinog pre i posle jela treba ruke prati, pa do odgovarajuće higijene pripreme namirnica. U izboru jelovnika, što kaže stari Hipokrat, ja ovo često govorim, kogod bio otac jedne bolesti, nepravilna ishrana joj je majka. Znači, pravilna ishrana, uravnotežena, izbalansirana, koja će sadržati sve one neophodne, hranljive sastojke koji će omogućiti pravilan rast i razvoj. I sada, to ja moram da vam kažem, možda zvuči trivialno, ali možda neko će da kaže da zvuči podrazumevajuće. Ali to su zaista prave preporuke za održavanje stanja zdravlja. To ne treba da bude trenutna aktivnost, to treba da bude stil života. I prosto hvala vam i na prilici da ovde kao vaš gost
govorimo o tome da mi u stvari promovišemo ne samo lečenje, nego promovisanje zdravog stila života. Zatim, naravno, korišćenje različitih vrste namirnica koje će imati u sebi sve one neophodne hranjive materijale i neke vitamine i neke oligoelemente. Nažalost, kako nam je ritam života brz, nekada možda nismo baš uvek u mogućnosti da sve one mikronutritijente, one oligoelemente koji su nam neophodni za izgradnju našeg imunog sistema, da bi bili imunokompetentni, možda ne koristimo. Zato da je ponekad potrebno da možda koristimo i različite dodatke ishrani koji će nam moći da i pomoći da prevaziđemo ove probleme sa kojima se suočavamo. Koliko smo danas svesni toga da moramo da unosimo određenu količinu tečnosti? Koliko smo, mene pre neki dan koleginica ponudila, hoćeš jedan vitamin? Ja kažem koji? Kaže imam D, imam C, imam magnezijum, šta bih htjela? Ne sjećam se kad sam se sretila sama da popijem vitamin C, osim kad sam morala da unosim gvožđe. Vitamin D sam pila, ja mislim, zadnji put davno. Da ne, to su neki vitamini koje redko kada... Dobro, ali ga unosimo, ali ako uzimate mleko, ako uzimate mlečne proizvode, onda da. U odgovarajućem režimu ishrane, ako to ima neki... neku nedeljnu pravilnost, ukoliko idete napolje na sunce, mislim da vam je to sasvim dovoljno. Ali ima ljudi koji su isključili recimo mleko i mlečne proizvode iz nekih drugih razloga, možda neadekvatnih, ali oni smatraju da njihov stil života podrazumeva isključivanje mlečnih proizvoda. I sad, bez obzira na sve, vrlo je lepo s vremena na vrijeme popiti neki vitamin za koji znate sigurno da vam je neophodan. Sigurno, ali isto tako s druge strane, ukoliko se radi o potpunoj restrikciji unosa jedne grupe namirnica, onda je korišćenje suplemenata praktično obavezno ukoliko želimo da održimo stanje zdravlja i sprečavanje razvoja različitih bolesti. Mi imamo ga puta u, da kažem, preparatima G-Kids i G132+, imamo sve te komponente koje su u principu za pravilan rad organizma stavljene u jednu formulu i ukoliko se njime pomažemo, možemo da budemo sigurni da, bez obzira na režime ishrana, možemo svakodnevno da unosimo određene... To je dobar dodatak ishrani. To je u suštini jedan vrlo zanimljiv koncept, gde recimo postoji 7 aktivnih sastojaka koji zajedno sinergistički, udruženi, deluju tako da potpomažu da praktično naš imunološki odgovor na različite izazove virusnih, bakterijskih ili nekih drugih prouzrokovača bude kompetentan da dođe do mnogo ređeg obolevanja, a ukoliko pacijent se i razboli, da ta simptomatologija ima mnogo blaži klinički tok, da su komplikacije značajno ređe i predstavlja nam jednu solidnu osnovu gde bi uz kvalitetnu ishranu i dobar stil života mogli da imamo i jedno veoma zadovoljavajuće, da ne kažem, izuzetno dobro stanje zdravlja i što nam omogućuje da budemo srećni, jer ipak, kako kažu, zdrava porodica, to je srećna porodica, a mislim da je to najvažnije. Svakako. Hvala vam za ovo jutro, profesore Nikoliću. Ja sam sigurna da podsjećanje na zdrav život i zdrave načine započinjenja dana nikad nisu na odmet. Hvala veliko i za ovo jutro. Za sve vas koji ste zainteresovani za preparate G-Kids i G132+, javite se u International Health.